Halo, Halo, Izvolite. gospođeva. izvoli. Šta je tu, klempavi? Jebote klempavi. Čubredno! Dođi mi još jedan put pičkati materina pa ću te zgazit. Šta se pederišite? Je li to kod kuće ti? Iz pizde materine? Tako je. Jebote onaj ko te napravio, čuo? Dobro. Jebote klempav, čega bi ja tebe isklempao? Samo kad mi dođeš doma. Malo ugledajte, malo promislite što radite. Što se pravite važni? Pa kakav si ti gaza, Bog te jebo. Sramota. Ti živiš u ovom sistemu. Ja vas molim da ne vrijeđate ovdje mene i moje goste, nikog u studiju.